Još jedan utorak. Od 23 časa, Amidži uživo, u susret danu zaljubljenih. Luna i Marko. Da se smiriš. Nema potrebe. Uživaj. Miljana i Zola. Ti toliko napadaš. Koliko mi se nije spavalo nešto ni večeras ni sinoć. Govorim i mislim da se neću pokajati za ovo. Ana i David. To što sve ispiraju glavu, jer jednostavno neki ljudi su mene podržavali, sad ne podržavaju ovo što se desilo. Koliko se dobro poznaju, dokle su spremni da idu i kakvo ludilo je Ognjen pripremio zaljubljenim parovima iz zadruge, saznajte premijerno utorak. I to nije sve. Za dobru atmosferu u studiju pobrinuće se Aca Sofronijević. Zaljubite se u Amidži.